roku od 15 minuta. Evo noćna kuća gori. Bili smo gore, sedeli smo. Da rezove ljilja nešto gori. Dok smo došli, evo nije prošlo 15 minuta. Izgore kuće cijela. Sad gori i podrum. Dole izbacili smo freze. Šta smo mogli da smo izbacili, gotovo. Nažalost, tako je. Sve je otišlo u nekoliko minuta. Štete su velike? Jeste. Šta da radimo, šta je tu je? A sad se vidi da je totalno uništeno. Sve što je bilo izgoralo i to je. U požaru koji je zadesio porodicu Dačević iz Blačkog sela Suvido, potpuno je izgorela kuća i svi električni uređaji, dokumentacija, dečija garderoba, zimnica, nameštaj i sve ono što se nalazilo u tek sređenoj kući. Novica Dačević, samohrani otac dvoje maloletne dece, za tren je izgubio krov nad glavom. Od čega živi vaša porodica? Sad trenutno ničega. Trenutno gde ste smešteni? Kod majke. Zahvalio bi vatrogasnoj jedinici koja iskazala pomoć čitave noći do jutra i stanici policije koja je odmah došla, reagovali i komšiluku naravno koji je bio tu uz mene i pomogao. Smo da je hrana sve komplet otišlo? Sve. Situacija je teška? Kao što se vidi. Eto vidite sami, nemam šta da kažem, sve je očigledno i sve se vidi. Situacija je vrlo teška. Oni što su imali spremili hranu za zimu i za proleće, to je sve otišlo u nepovrat. Cela kuća ovako je on, znači, svojim znojem mukotrpno skockao, uradio, uredio, spremao se da slavi Svetoga Stevana ovde. Međutim, to je sve u roku od 15 minuta i krov i kuća i sve živo izgorelo, posle je tinjalo. Vatrogasci su stigli na vreme, ljudi su požrtvovano celu noć boravili ovde, gasili, penjali se na krov, rizikovali svoj život da bi to uradili svaka im čas. I policija, i vatrogasci, i komšije, ali smo svi bili nemoćni, ništa nismo mogli da učinimo. Sada apelujem na sve ljude koji možda da pomognu u porodicu, znači vrlo je teško, decama je sav veš izgoreo, tu znači posteljina, sve što su imali, sve izgorelo. Ako neko može da pomogne, neka pomogne, zamoljavamo, molimo, vrlo je teško. Mi ćemo, što se nas tiče, ovde ljudi u selu, što smo ostali, da se sakupimo i da ovo skinemo, da porušimo, da očistimo, da sredimo, pa zdravlje od Gospoda Boga, ako Novica bude imao moći, da mu pomognemo sa gradi novu kuću. Novica sa decom trenutno je smešten kod majke koja je bolesna. Pa ja sam ležala u krevetu. Temperaturu sam imala veliku od noge i Marko dok mi dao lek, Marijanče kaže, bako, gori nešto, dimi. Ja se dignem ovde pored, otvorim ovu zavesu, pomerim. Kad pogledam, ono dim, krov ceo dim svud. Srećom deca bila ovde nakon mene. Izgorelo sve, i nameštaj, i posteljine, i veš. Za decu sve što imali gore, sve izgorelo. Vi ste bolesni? Bolesna sam od kičme i gangrena mi se pojavila. Pomozimo ovoj porodici i ovim mališanima da ponovo dobiju krov nad glavom.